volim jednog druga, ko rođenog brata. Stalno su ga tukli i mama i tata. Zbog toga je počeo iz straha da muca. Plače u krevetu i u snu da bunca. Plašio se svakoga, bio je povučen. Stideo se sebe i najgore obučen. Deca su ga gurala kao da je čigra. Niko nije hteo sa njim da se igra. Jednom ode do reke i htede da skoči. Zlurade ga dečije ispratiše oči. Hajde, skači, šta se važan praviš, bar da se nasmejemo ako se udaviš. Kad videh šta rade, hrabro priđoh njemu. U očima videh tugu pregolemu. Zagrlih ga bratski i povikah glasno. Sram neka vas bude, šta vam nije jasno. Od tada smo postali dva najbolja druga. Nikad nije više bio nekom sluga. Štitio sam druga kako god sam znao. Od svega što imah, pola sam mu dao. Majka šalje hranu kad krenem iz doma. Nosi, sine, kaže, da jede siroma. Pored mene niko da ga gurne, niti štipne. Niko nije smeo čak ni da ga pipne. Završi se škola, ode drug od mene. Došlo vreme da svako svojim putem krene. Moj drug ode daleko, da još stiče znanje. A ja ostah u selu, da radim imanje. Prođoše godine, brzo kao vetar. Čujem da je moj drug već postao lekar. A ja se razboleh i nema mi leka. Da bar vidim druga, makar iz daleka. Jednog dana neko na vratima kuca. Čujem poznat glas, što više ne muca. Iz daleka dođoh, pomoć da ti pružim. Došao sam, brate, da ti se odužim.